Hristos Voskres! Dobro nam došlo. Ajmo svi da ustanemo da otpevamo Tropar Vaskrsenju, da počnemo tako. To je naš motiv. Hristos Voskrese iz mrtvih, smrti usme oprav, Isuši u grobje život danova. Slava Otcu, Sinu i Svjatomu Duhu i nije i prisno i u vijek i vijek, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče blagoslovi. Molitva mi svjetih Otaca naših, Gospodi Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Drage braće i sestre, Hristos Voskrese. Dobrodošli na dobrotvorni koncert Srpče i prijatelji za decu na Kosovu i Metohiji. Koncert organizuje manastir Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije i Društvo srpskih manastira Studenički krug. Već treću godinu za redom okupljamo se na istom mestu sa namerom da pomognemo i darujemo sve kojima je potrebna pomoć i podrška. Ove godine sav prihod će ići deci na Kosovu i Metohiji kao i igračke i čestitke koje smo im za ovu posebnu priliku namenili. Hvala vam što ste se okupili u tolikom broju i što zajedno sa nama želite da pokažete da niste zaboravili naše Kosovo. Deca koje danas žive na Kosovu i Metohiji su naši junaci, naši čuvari, oni koji pale kandile i sveće na srpskom izvorištu. Nije lako provoditi najradosniji period života u enklavi, svakodnevnom strahu i neizvesnosti. Ovo je jedan od načina da ih podržimo, da im pomognemo i da im se zahvalimo što čuvaju srpski Jerusalim u koji ćemo se jednog dana, ako Bog da, i vratiti. Budimo strpljivi kao što je bio narod izraelski i ne zaboravimo kuda treba da idemo po izlasku iz pustinje. Večeras smo vam pripremili lep vokalno-instrumentalni program. Nećemo je najavljivati samo po nosu, već će se učesnici sami predstaviti. Uživajte! Dragi braći i sestre, nećemo gledati ko bolje svira, nećemo gledati ko bolje peva, nećemo gledati ko pravi greške ili ko falsira, samo ćemo gledati ko ima veću radost. I trudit ćemo se da se ona kao zaraza raširi odavde pa do Kosova. Prva grupa, Srpčić i Mladenovići iz Kragujevca. Besa
sinom djevo, drago kamenja, jer si ljudskom rodu istočnik spasenja. Zato nek te slavi vas i ona cela, o presveta djevo, ogrlice bela. Car nebesni želi u svet ovaj doći, okapio krasna, kroz tebe će proći. Kad porasteš djevo, rodit ćeš nam Hrista, iz tvoga će tela sunce da zablista. Пойдем найти, а пойдем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд благодать, поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Сяду я верхом на коня, ты неси по полю меня, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Дай-ка я разок посмотрю, где рождает поле зарю, ай, брусничный цвет, али да рассвет, али есть то место, али его нет. Ай, брусничный цвет, али да рассвет, али есть то место, али его нет. Палюшка моё, родники, да не деревень огоньки, золотая рожь, да кудрявый лен, полюблен тебя, Россия, влюблен. Золотая рожь, да кудрявый лен, я влюблен тебя, Россия, влюблен. Будет добрый год хлеборот, била всяка-всяка пройдет. Ой, золотая рожь, пой, кудрявый лен, пой о том, как я в Россию влюблен. Ой, золотая рожь, пой, кудрявый лен, мы идем с конем по полю вдвоем. Zaostala, molitva za nas.
srpsko srce, srpska kolevka. Hiljade molitvi, Gospode, bravo u tvoje srce da pogode. Hiljade spaljeni domova, samo jedna Jezus za Kosova. Metohijom crkve su mi ali koreni su i osušili. U njemu je pesma svetlih grobova, a u pesmi srpska suza Kosova. Sa oltara tvog sam vina popio, oj Kosovo, ravno i Metohiji. Bićeš moja do veka, ti si moje srce, moja koleka. Hiljade molitvi, Gospode, pravo u tvoje srce da pogode. Hiljade prvo da kažem, svaka grupa neka najavi koje će pesme pevati. Grupa Mladenović i Srpčići pevali su pesmu O mnogo željena, to je na reči Vladike Nikolaje iz Okšinskog prologa za Malu gospodinu, onda Konj, ruska narodna pesma i Suzu Kosova. E sad su Irena i Ana Spasojević iz Zvornika, ne iz Loznice, koja će vam otpevati nekoliko pesma, ona će same da najavi. Večeras ćemo otpevati tri pesme, Sveta Petka, Sveti Savo pomozi i Sveti Vasilije. Sveta Petka, to je druga
neće nikad niko zaboravit neće. Petka poklone im prima, veselje je i radost je prava, Sveta Petka želje ispunjava. Predavo i srpstvo ti si spasavo, kod Srba najveća slavo. I srpstvo ti si spasavo, kod Srba najveća slavo. Svetli ponos tvojeg lika, svima Srbima je dika. Svetli ponos tvojeg lika, svima Srbima je dika. Ostavio si nam Svetosavlje i sačuvao si pravoslavlje. Sveti Savo, pomozi nam ti da srpstvo i veru sačuvamo i mi. Sveti Savo, pomozi nam ti da srpstvo i veru sačuvamo i mi. Sveti obraz večno blista, spas je nama sve zbog Hrista. S kolevke svako Srpče znade, Svetog Savu Bog nam dade. S kolevke svako Srpče znade, Svetog Savu Bog nam dade. Ostavio si nam Svetosavlje i sačuvao si pravoslavlje. Sveti Savo, pomozi nam ti da srpstvo i veru sačuvamo i mi. Sveti Savo, pomozi nam ti da srpstvo i veru sačuvamo i mi. Vasilije, moli Boga
mnogih Božih šuda, gde ne ugasno kandilo sja, ispred moštiju svetog Vasilija, tamo je sila Božija, aliluja. Hor Rafaelo Banatski iz Zrenjanina. Hristos Vaskrse. Pošto sam ja prošle godine s istog ovog mesta obećao da ćemo mi promeniti ime tog grada, a nismo još to uspeli. Ali mi hrišćani živimo u nadi. Pred vama je dečiji hor koji je peo pri hramu Uspenja Bogomajke. Nosi ime Svetog Rafaela Banatskog, koji je hilandarski monah. Monah sa Svete gore koja je opet pod zaštitom Bogomajke, koji je došao u ravni Banat krajem 16. i početkom 17. veka i tu skončao i čudotvorio, i moštije mu se danas nalaze pored hrama Vavedenja, opet Bogomajke, tako da mi u stvari dolazimo iz grada Bogomajke. I večeras ćemo i odpočeti naše pevanje pesmom Bogomajci, koja nas sabira, kako i kaže pesma od Jovanja i Kablara, i sabira decu pred Bogom, i čućete šta su pripremili. Horom diriguje gospođica Jana Drašković uz pomoć, naravno, okupljanja ove dečice, veroučiteljke Milice Nenin, a druge dve pesme će biti naše autorske pesme, to je Vaskršnja pesma i pesma Neosuđivanje, koja govori ovako o nekim našim manama i vrlinama. Hvala vam.
Ova naša sledeća Srpča je Una Cicvarić. S obzirom da ste vi lepa, dobra, fina publika i volimo decu svi, molim da je podržimo aplauzom, jer je nastupa prvi put. Ona će se predstaviti sa tri kompozicije, od kojih je jedna Mozartova arija, Bachov menuet i prenos moštiju Svetog Vladike Nikolaja. Ja ću joj malo pomoći u trećoj izvedbi.
Sljedeća grupa su Srpčići, Popovići i Ganovići. Izvolite. Mi smo Popovići i Ganovići. Jovan će odrecitovati dve pesmice i otpevaćemo dve pesme. Starac je Luan i Srpče peva Bogu. Ja se pitam, on se pita, ti se pitaš. Pitalica traje, šta je starije, kokoš ili jaje? Uto pevac koji zemlje niče i poče da viče. Stariji je onaj koji kukuriče i tu je kraj priče. A šta pile kaže? Neka kukuriče. Al treba mu reći da se niko ne može iz sebe izleći. Ajde, Ciluano,
Božja tajna vama nije dana. Duša njemu saje čista, svakog dana slavi Hrista. Duša njemu saje čista. S ljubo sveti silu srca stane. Boži slugo, sveti silu lane. Duša njemu sva je čista, svakog dana slavi Hrista. Duša njemu sva je čista. cveta i miriše svima, baš je ukras sveta. Kad ga neko spazi, obiđe ga da ne zgazi. Postao je svima drag, ugledam ga svako jutro kad izađem na moj prag. Posmatrači celog sveta gledaju u ovaj cvet. To je Božur sa Kosova, samo ovde nežno cveta, jer je srpski, jer je svet. Bravo.
Grupa Srp. Nekoliko starih pesama, nekoliko novih. Evo sa nama, baš je, dobili smo ovu divnu ikonu Svetoga Nikifora Leproznog, pa će i u njemu biti večeras nova pesma. Ali prvo da se podsjetimo nekih starih. Pavle, patrijarh svetli celoj planeti, Pavle, patrijarh sveti Srba. Srpčići koji hoće, mogu da pevaju sa nama nekad, izađu koga hoće, a možete i iz publike. Kogod zna neka peva. Thank you.
Bog na gleda od slave bežao, Hristo se predao. Narod je mirio i veru širio, Boga volio. Decu je volio i narod štitio, Boga molio. I ide ponovo na sveto Kosovo, letos gotovo. Ma nije gotovo, ide ponovo u ime Hristovo. Ide ponovo i telo Hristovo, srpsko je Kosovo. Biće ponovo u ime Hristovo, srpsko Kosovo. I česti Kosovo u telo Hristovo, u ime Hristovo, srpsko Kosovo. Pričesti Kosovo u telo Hristovo, u ime Hristovo, srpsko je Kosovo. Žive u tami i nisu sami, svi naši pljačkaši. Đavo je s njima po putevima, što nam oteše. Nije gotovo, ide ponovo u ime Hristovo. Ide ponovo i telo Hristovo, srpsko je Kosovo. Biće ponovo u ime Hristovo, srpsko Kosovo. Pričesti Kosovo u telo Hristovo, u ime Hristovo, srpsko Kosovo. Pričesti Kosovo u telo Hristovo, u ime Hristovo, srpsko je Kosovo. Sljedeća pesma, sa Rusija Bogu slovi napred idu Romanovi. Isto stara pesma, ali malo da se podsjetimo svetih Romanova i njihovog mučeništva i toga kako je ikona Brzo pomoćica došla u našu zemlju preko njih. Bogom živim, uvek se
uvek s Bogom bili. U Srbiji, tako u Rusiji, Bogu narod uvek najmili. Bogom živi, uvek se pojili, kroz vekove uvek s Bogom bili. U Srbiji, u Srbiji, tako u Rusiji, tako u Rusiji, Bogu narod, Bogu narod uvek najmili, uvek najmili, Bogom živi, Bogom živi, uvek se pojili, uvek se pojili, kroz vekove, kroz vekove, uvek s Bogom bili, uvek s Bogom bili. Pesme su bile sve na stihove oca Simona, Simonaha, koji je napisao prvu, drugu i treću monašku brojadnicu. A ova sada pesma Sveti Nikifor nam napisala je naša sestra Ivana Prlina Nikodijević, koja živi u Švajcarskoj i koja je već nekoliko knjiga objavila lepih pesama. I kada je čula za Svetog Nikifora i za čuda koja se dešavaju, je to kako smo pravili ovu knjigu. I kod nas se desila mnoga čuda, komu se molim, makar sa troparom njegovim može da očekuje da će mu molitve biti uslišene. Očisti od ljube naše grešne duše, neka ruke tvoje naše suze suše. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe Gospod projavi nas. Thank you.
se za nas. Nek kroz tebe, Gospod, projavi nas spas. Nikifore sveti, moli se za nas. Nek kroz tebe, Gospod, projavi nas spas. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe, Gospod, projavi nas spas. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe, Gospod, projavi nas spas. Jedna nova pesma od iste pesnikinje, zove se Sklanjajte se crne sile, pošto su se nekako razne sile na nas navalile. Evo, ova je pesma protiv njih. Sklanjajte se, crne sile, šta ste tako navalile, ima ko se za me brine, ko okove da mi skine. Sklanjajte se, crne sile, bežte nazad vi u an, ima ko se za me brine, da ne bude dublji pad. Sklanjajte se, crne sile, otrošte za dušu moju, ima ko se za me brine, ko zaštitu pruža svoju. Sklanjajte se, crne sile, sklanjajte se brže, brže, ima ko se za me brine, molitve vas njene prže. Sklanjajte se, crne sile, ostavte me muka trista, ima ko se za me brine, Majka Božja, Djeva čista. Sklanjajte se, crne sile, šta ste tako navalile, ima ko se za me brine, ko okove da mi skine. Sklanjajte se, crne sile, ostavte me muka triska, ima ko se za me brine, Majka Božja, Djeva čista. Cvetali su kosovski božuri. Kosovski božuri, ti Hriste požuri, crnoga odjuri. Kosovski božuri, kosovski božuri, došlo je proleće i duhovno cveće. Na
kreće, na Kosovo kreće. Odmah Hrista hoće, to najslađe voće, ne treba loće. Samo Hrista hoće, samo Hrista hoće. Božije je slovo, to srpsko Kosovo, ništa nema novo. Srpsko je Kosovo, srpsko je Kosovo. Treba odmah znati, da srpče ne pati, Hristu dušu dati, Boga odmah zvati. Kosovo će nama dati, da srpče ne pati, i sve crkve njene, Hristovo je seme, Hristovo je seme. I sve crkve stare, da više ne krvare, srpčićima zgoda, duhovna sloboda. Duhovna sloboda, Hristo sve miriše, srče Bogom diše, činjenicom piše, druge nema više, druge nema više. Bože, pomozi, da sve bude u slozi, da sve bude u slozi. Ti, Bože, pomozi, ti, Bože, pomozi. Tvoju ljubav tvoja, ruka nama dala, volimo se. Na svemu ti hvala, na svemu ti hvala. Kosovski Božuri, ti Hriste Božuri, crno ga odjuri. Kosovski Božuri, Kosovski Božuri. Sada molimo sve učesnike da se popnu na vijenu, da pevamo zajedno, ljudi likujte, ali deco bez kakanja, jer onda nećemo šta sviramo. Samo pevamo i igramo. Ajde i Rafaelo, gde je Rafaelo? Ajde, ajde, dođite, dođite. Svi, sve grupe zajedno. Slažite se svi odavde, odavde. Evo. Imamo i Lazu, 11 mjeseci. Ja mislim da sad primilicu. Nikad je. Jeste svi došli? Nisu, evo ja. Još malo, još malo.
I vi da pevam. Samo nešto da poručimo deci sa Kosova. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! I radost svima donesem. Angel vopijaše blagodatnje, čista ja djevo raduj sja i papi sjeti sja, novi Jerusalime, slava Boga slavna doma tebe Gosija, likuj ninje i veseli sja Sione, ti že čista ja krasu sja Bogorodice, ovo stani u roždestva tvoje.
vidimo se opet. Hvala domaćinima koji su nas ovde primili, da sve ovo izvodimo već 3 godine, znači Domu kulture Čukarica i njihovom direktoru i svima koji su nam pomogli da ovo izvedemo do kraja.